Ovo je moj takozvani... Snimaj mene. Mahni pist. Bicikl kojeg ćemo malo srediti za Božić u zlatnoj boji. Ja mu nisam prijatelj. Ja mu sam pomoćnik. Hoćeš moje? Znači... Koga? Konov. Konov. Kako će se zvati toj program? Zrato. To će se zvati... Daj. Ajde. Cijelo vrijeme. Kaj? Koliko to treba da se cijeli poboja bicikl? Pol sata, 100%. Idemo. To crno. Da, da. Pol sata, tako malo. Pa da. Da, ovo ti je otrovno. Ne, nije otrovno, joj. Zlato. Ovo sad malo nešto, čekaj. Ovo sve crno, fino. Sve crno ovo. Da, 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 da. I ovdje. Dobro. Kako miriše? Da. To si pravi dres. Dres. Da, ali za bicikl. Kako puno crno. Neću previše. I ovo vidi, nisi tu si tetovažu promakla. Kako mi riči, dobro. Luka, bit ćeš na YouTube-u. I pedale. Može. Pedale, Da, može, da, da. I ovaj krug. Nisi još do kraja tetovažu prebojala. To si moram ja kupit. Kako ćemo to nazvat da stavimo na YouTube? Kreativna radionica. Može, pa da. Dobro, farbanje BMX-a. Da, pa i onda napišem, pa me baš me zanima. Napišem ono i na. Evo, na nas se uvijek možeš oslanjati kad nas vidiš. Ajmo malo. Malo su ti crne ruke, Luka. To se ne da skinuti. Da, sme. Da se... Moraš pobojati, nisi još do kraja. Malo još gore, vidiš. Naporno, ali? Da. Će biti ovako baš fora izgledat, a? Ko novi. Ja? Vidit malo, ne? Ja, tu. Može, može. Tu ovako. Turisti, Luka, sprej. Dobro, tu ide. Ups, malo. Malo se vidi zlatno sa strane ovdje. Ups, Marija. Ali ću imat 1000 lajkova. Šta? Pojasni si. Fuck. No dobro. Dobro, Ne psuj na internetu. Da. Kreativna radionica, koji dio? Psovanje. Ma. Već je cijeli bicikl crno. Može ovako malo. Zlatno. Evo ga.
trener. Ovo je nešto veoma prekrasno i kreativno. Like odmah uživo. Lajkaj. Napiši. Hvala. Napiši. Napiši. Nećemo još. Napiši na biciklu, zlatnom. Luikue. Malo si gume poboja, ali neće smeta. A smeta će, da. A da. Ideš onda po vodu. Čekaj malo. A što ću sad? Ili ona, kao se zlatnim gume. Kaj gumiš da stisne. Dobro se to ide. Takvim tempom ćemo do sutra valjda stići. A sutra je škola, šteta. Još malo pa su praznici. Da, da čekamo. Ups. A, bit ću zlata. Ćemo malo tebe pobojat. Hoće biti dobar, Ja, To je strašno. zlatni čovjek. Ja, Zlatni. no. Još i ovo vidi. Ovdje je Luka pleš. Možemo mi malo poslije sprej posuditi. Na kratko. Da. Samo da napišemo nešto. Vidi Luka. Da. Šta? Ćemo nešto napisati. Ali da ne bude prosto. Kreativni bicikl. Kreativni. Kreativni teroristi. Ne daju ti bajs. Aj, kad ćemo mi to napraviti? To ko da prdi neko. Da, tako se čuje. Će trebati i ovaj sic pobojati. Prst ti je zlato. To se ne da skinut. Da se. Neću zlato. Uzmo. Odi po redu čovječe. Od desno prema lijevo. Ili od lijevo prema desno, kako god. Može malo kamera u nas. Crna. Hello. What's up? Da mi budemo slavni malo. Ja sam slavan. Nemojte njega lajkat. Samo luku kod farba. Ne, Marija, Berajića. Luka pleška. Luka pleška za pare. Da neki papir. Nemam. Toaletni. Ne može. Nemam maramice ako hoćeš. Može, ajde. Ovo je internetska reklama za Real maramice. Evo, Real maramice. Super. Će biti nasti. Nemoj baš previše te crne koristiti. Da, one ružne. Koliko si platio? A to sam donio iz jedne kreativne radionice, blagdanske. Super.